Lazar Čolić Zola je pre nekoliko dana diskvalifikovan iz reality elita, kada je pokušao da prevari i uceni produkciju, ali i takmičarku Miljanu Kulić. Svi su se pitali šta se sada dogodilo sa Zolom i gde se on nalazi, a evo i odgovora. Zola se sad oglasio na svom Instagram profilu i otkrio kakvi su mu planovi za predstojeći period, a svi fanovi su se zapitali zbog čega se uputio u Beč, budući da je sve obavestio da je to njegova destinacija. Zola je pokušao da ispadne pametan i zaradi novac tako što je pokušao da ucenjuje produkciju koja mu je sve pružila, ali je na kraju ipak ispao samo bezobrazan, ali i dužan za 50.000 evra. Da li je to Zola u bekstvu od produkcije? No da ne bismo nagađali i spekulisali, vreme će pokazati zbog čega je Zola sve to sebi uradio i zbog čega se uputio u Beč.